Pa ti vamo dolazi pije vodu, misliš, šta ti jače nemaš onda. Jel odustaješ ili piješ vodu? Odustajem. Hoće da odustaneš, ne možeš da odustaneš, pij to. Pa daj, stvarno, Ero, probaj zdravo popiti to. Voda jebote, šta? Pa majke. Pa probaj, igramo se, šta? Mogu ga, nema šanse. Miliću, Nikad nisam pio pivo. Ko će da igra nek igra, ko neće neće. Sad ti Kao što su ove dvije krske građe, a ovo govedo mora da popije još 2 litra. Šta mislite? Ko će izdržati najduže? I Gruti. To sam ja rekao. A ti? Ja sam rekao Slađe. Ja sam popila to? Popila sve, ono je tamo, veseli se. Era je odustao, a u ispovedonici je rekao da će pobediti Sky Vigler. No ja bi sad realno u igri išao da piškim, jel tako? Jes. Daj prestani o tome. Ajde, Miliću, čekaj, daj da odmah. Gre, hoću da pobjedim ko vas jao, pišam, vidi. Čuo njega, ovo je takmičenje jebote, ring. Znaš kako, pobedit ćeš Ma nema milosti na tu. Kukovo leto. A ti mi pričaš nešto. To nije za pohvalu. Dala ponositi, nije se pamet prestivi. Ne možeš piškit muškarcu kada je dignut, to je mislim normalno. Baš možemo im baš. Volim. Da. To još nisam doživio. Izađem u dvorište i samo ga pustim. Jao, bre. Bogem, dok bar malo ne spadne, ne. Drugo je u dvorištu, kad treba ga saviješ dole, to je teško. Znam ja. Pa prijavi se. Pa ne mogu ni da dođem do WC-a, što je najgora stvar. Moraš prvo unutra pa do WC-a. Šta je Milću? I ako već ideš unutra, nemoj da zaboraviš i nemoj da ne pitaš i da kada... Boli me ovdje sve to, bolovi, probada, ja izdržavam, ovak gledam. Dobro je, dobro je. Šađi, ajde idi malo, mislim, seri. Idi kenjaj malo. A? Ne, ja se ne takmičim, jer čim se prepiše ja odo, zdravo džavu. Ja mislim da Kinezi oni za akupunkturu znaju, ovdje se negdje pricisne, znaš, kad se piški, ili ovdje negdje imaju i kaže lako stisneš i kažu uopšte to ne ide u mozak, ti impulsi, ono, piški ti se i tako. Da. Ali to kad popiješ 2 litra, a ne litar kao ti što si popio. Brati morao da ode do toaleta. Pitali su samo jel može da se to puši ili ne, ja ne znam šta da radim. Nije da pobedi jedan ukućeni, nego da možete uraditi samo ukoliko minimum 3 pogodi ko će pobediti. Borko, veliki brat, želi da znaš šta ti misliš, koji ukućanin će najviše izdržati da ne ode u toalet. Pa pogledajte snimak, ovo nisam siguran za Milića da je on popio 4 litre, to je nemoguće. Borko, šta misliš, koji ukućanin najviše izdržati da ne ode u toalet? Ne znam, eto Vikler neka bude, ili Slađana, ajde. Slađana, ajde. Takmičari koji su još uvek u igri nikako ne smiju znati šta su stvari. Navikla da se tom razgovara po 45 minuta. Mola da razgovarate po turu, pokvarila ti se malo. Pokvarilo se sve. Ne mogu da izdržim, stvarno, znači ako... Pa idi ako baš hoćeš, ali veliki brat i vole da ostaneš. Dobro, jel mogu da idem sad? Ako želiš. Važi, ajde. Sve najbolje, ljudi. Odglumio je ovo. Nije, ne može. Ovo da se šora, pa odmah sam ga predavio. Ne može. On to prostatu ima, nije mi jasno. Vi ljudi samo da znate da je na gladan stomak piti vodu da se tako liječi. I ovo je mene cijepa me. Kako ćeš do ispovedonice? Ma ja ću zaista gurnut ruku, ali ja nadrkati, ja hoću da pobjedim, eto. Tako je, Miliću. Držim u ruci. Jedini način. I ovo Vladane svaka čast što si miran tako. Jao, toliko mi se piški, jao da je moja želja. I ja isto, i nije meni. Dovoljno, znaš da ga... Iša mi se do bola. Ne, nemoj da gistrifikuješ još i to. Viagru pa i da kaže čovjek. No ne to, pa ne mogu ja sad da budem pa da ćemo svi ovo da radimo, međutim hoće Slađa da se nadurava, evo, odlično, piškenje.
Samo lijepi osjećaj, neovisno. Ali zamišljam da ga neko drugi dira, znaš. Zna se ko, normalno. Prije bi sad pomislila nek da to nismo spomenuli. Sad je završnica, slađu, moramo se ujedati. Joj! S obzirom da se meni lagano diže k***a, bolje ti kreni prema WC-u. Joj, idem. Vidi njega miran, lagano. Krećeš, kad se krećeš. Kako ćeš do ispovedonice? A? Moraš da računaš da ti treba do ispovedonice pa do WC-a. Znam. Ne može sad prostata da prebaci, znaš, suviše je pritisnuta. Probaćeš jednom da... Što si gnječila mačkicu? Još jednom da probam da sjedim. Uzmi gnječi mačkicu. Joj. Joj. Uzmi dobro je na gnječi. Joj. On će pobijediti. Naravno, ja sam to i rekao. Hoće. A ti što fejkuješ i popio 2 čaše, je... Joj, ja odo, ne mogiš. Au. Joj. Joj. Ode nam slađi. Nek sam do... No ja sam prezadovoljna. Ja sam Ode šađi. uspjela. Svaka čast, slađi. Moram sam malo da te... Ljudi, Ajde. srećno. Ajde, valja se meni boriti s ovom životinjom ovdje od 2 metra. Šta ti je najzanimljivije bilo prve nedelje? Koliko ti se daje? Baš nećeš da razgovaraš s velikim bratom. Izlazi! Slađana, evo ti lavor, evo ti lavor, evo ti lavor! 16:30. Prošlo je sat i 48. Ovo ne može. Ne može. Ne mogu više psihološki da smanjim. Snagom volje. Toliki je dole. Kao ona prava. Ma lepo jednom Ma bježi, jebi daje, se tamo. Ja se borim za cigari, on se tu nadurava sad. Šta sam rekao? Zdravo, Miliću. Ma ne to, nego ovaj ovdje veliki idiot, mislim, neće ni za nas pušat, nego on sad da pokaže da je pobjedio. Evo, nek... Dozvolio sam, eto. Zdravo, kod jasluka. Žao mi je. A ti, brate, pobrini se za cigare, please. Sada možeš da napustiš ispovedonicu. Ajde, pobjedniče. A popio si 2 čaše, fejko. A vidi ovo linija, ono... The time is 3:30 p.m. Zauži to. Ajde, šerife! Ma daj, izlazi, idi u... Pa mislim... Evo, vidiš, vamo, jesi vamo. Jebote, ne mogu da vjerujem ovo. Ovako se to Nije bio da pobedi. Kakve veze ima? Ja sam eto malo onako nemam pametnije posle.
troje Udio ukućene. si pod 60 godina čovjek. Daj mu jednu. Pa šta je radio ispod jastuka? Ali to mislim ne može ni da mu se digne, nego opet je fejkovo i istrifio. Sada možeš da napustiš spovedonicu. Se dilivio.